Ćao svima, dobrodošli na kanal Jednostavno ukusno. Ja sam Valentina. U ovom receptu ću vam pokazati kako pripremamo ekstra brze mekike. Stvarno se jako brzo pripremaju, jako lako, nema puno čekanja kod testa da se digne. Tako da je ovo jedan od onih recepata koje češće koristimo i naravno svi, ali baš svi u porodici jako vole ovako pripremljene mekike. Mekike možete da poslužite bilo za doručak ili kao brz ručak, uz koji naravno onda paše i neka brza supica. A ja ću ovaj put da vam pokažem dok se mekike budu pripremale i jednu ultra brzu supicu od paradajza koju često kombinujem zajedno sa ovako nekim jako brzim ručkom. Potrebno je pola litre mleka, četvrt litra jogurta, kilogram brašna, kašika soli, kocka kvasca, kašika šećera i jedan prašak za pecivo. Mlako mleko i mlak jogurt odmah možemo da pomešamo. Dodamo kašiku šećera i malo promešamo. U ovo dodamo izmrvljeni kvasac. Ostavimo da kvasac nadođe. Kad kvasac nadođe, postepeno dodajemo i brašno. U početku možemo sve da mešamo kašikom. Postepeno dodajemo sve više brašna. Dodamo prašak za pecivo i sol. Kada smesa postane gušća, umjesto kašikom testo izradimo rukom ili mikserom sa nastavkom za testom. Testo treba da bude glatko i meko. Dobro izradimo testo. Nakon što smo ga izradili, ostavimo ga da odstoji 15 do 20 minuta. Dok se testo odmara, pristavit ćemo supicu. U šerpu sipamo litru soka od paradajza. Dodamo i litru vode. 3/4 kašike šećera, 3/4 kašike vegete, malo bibera i ako volite ukus, dodajte i jedan lovorov list. Sve promešamo i pustimo da provri. U međuvremenu testo je nadošlo. Površinu na kojoj radimo pospamo brašnom da se testo ne bi zalepilo. Testo izručimo na radnu površinu. Ako imate vremena na raspolaganju, premesite ga i ostavite još 10 minuta da odstoji. Ja sam ovaj put žurila da završim ručak, tako da sam ga odmah razvukla i isekla. Testo malo razvučemo u oblik pravogaonika. Oklagijom rastavljamo testo na 1 cm debljine. Ako treba, malo rukama popravimo oblik. Za sečenje testa koristim pizza sekač. Ovim alatom sečenje ide brže nego nožem. Testo isečemo na dugačke trake, a zatim svaku dugačku traku na manje komade. Kada je sve isečeno, ostavimo testo još par minuta, najbolje još 10, da odstoji. Tako će mekike biti još lepše i taman za to vreme završimo supicu. Probajte ukus. Ako je potrebno, dodajte još soli ili vegete. Kada provri, ukuvamo testeninu za supu. Testo je još malo odstojalo i sada ga spuštamo u vrelo ulje. Kada dobije lepu boju sa donje strane, okrećemo mekike. Pri vađenju malo ih odsedimo i spuštamo na tanjir sa kuhinskim ubrusom kako bi se otpio višak ulja.
Uživajte u ovim jednostavno ukusnim, šupljikavim i mekim mekikama.